Može za vas, ko ste i odakle ste? Takođe, moje poštovanje i za vas je u studiju. Pozdrav tebi, Darko. Hvala. Pozdrav publici. Poseban pozdrav za Aleksandru i Dejana. Znači pozdrav. Ništa od mene. Pozdrav Mikiju, eto. Eto, ja falim te, Bože, da i mene neko pozdravio. Evo, Miki, ja kako se zovete, recite nam. Evo, ja se za sebe smatram da sam jedna normalna osoba. Jeste ostrašćeni vi ili niste? Nije, ja vidim po glasu da je ovo neka žena normalna. E, ja sam iz Srema, Sremska Mitrovica, tako da bila sam u Obetskoj bari i to, eto. Pošto si iz Srema i podržala ovi dvoje, ne pričamo više. I Sanja Grujić iz Sremske Mitrovice. Ovo je šala, gospođe, ovo je šala, naravno. Eto, poštujem što si komentator. Kako se zovete, izvinite, prvo da nas se predstavite pa da nas imamo. Slađa Sremska. Čekajte, vi radite za Gocu koja piše tajne akte? Ne. Nego? A, istraživački tim, pardon. Da. Zbunio sam se, okej. Dejana Aleksandre, iz podrške. Vi ona znate u kojoj sekundi, kog datum, u kojoj minutu je Alex trepnula, deki, otišao po smoki i tako dalje. E, gospodin, o tome govorim, gledajte vi nas. Sada zrkavajte Alex i Dejana, volite ih. Evo ovako. A da toliko sve pratite, znate, to nemoj da se ljutite. Nije normalno da gledate kad je koji minut šta uradio i šta. Ha, evo ga, rekao ovo, uradila ono. A volite ih, podržavate ih. Nemoj tići u sitna crevca. Idite, vidite, probudite muža, prijatelja, druga, decu. Skuvajte im nešto, napravite im gibanicu. I gledajte zadrugu svi zajedno. Svi zajedno možete da beležite te stvari. Evo, mužu kuvam kafu u 3 sata, ako veruješ, pošto moj muž vozi kamion i uvek ja njega dočekam sa kafom. Ako je kamionđija, onda u redu. Izvolite, koja su vaša pitanja? Evo, moje pitanje, evo, na koncu toga, na to tačno vreme, pošto je Dejan to rekao, da on pamti to vreme kada je Aleksandra ušla. I Miki stalno potencira da on nije bio prvi pik Aleksandri. On stalno potencira na tome. Dobro, potenciram, ja sam bio tu. Ali kako je mogao da bude prvi pik kad je bio tada sa Dalilom? Nije, ne, već su bili raskinuli, već se muo smo. Pa izvini, ona je ušla 26.12. a ti si pričao, evo malo pred, za novu godinu gde on pričao o Tediju, da je pominjao par puta Tedija. Da, tad se pomirio, pa ovo, pa ono, ali... Pa ovo, pa ono, tako da... Dobro, evo, u redu je. Nini morala da se... I ona se kaje, devojka rekla je, što se smuvala uopšte s Osmakićem posle dan i po. Nini, normalno da se smuva s nekim posle dan i po koga ne poznaje, pritom ko je bio u vezi sa Viki tamo već. Šta će joj to u životu? To je istina, ja se slažem. Ja pričam o tim greškama kojih se i ti kaješ. A što je problem sa činjenicama da ih vi smarite? Da nije mogao da je bude prvi pik, zato što je bio tada sa Dalilom. Nije meni bio prvi pik. Gospodin, da se izvijem, pozdrav za vas. Inače, ja kada sam ušla u reality, tada, ne znam kog decembra, ja sam tada i rekla da je meni Dejan bio gori tada i od Dalila i od Filipa u tom trenutku, jer sam pomirio sa Dalilom i nisam mogla da verujem šta je uradio. Kasnije se promenilo moje mišljenje o njemu, upoznali smo se, tako da on meni tada nije bio čak ni simpatičan u tom trenutku. Tek kasnije su se rodile emocije i krenulo je to naše druženje i tako dalje. Dobro, da znam, da. I družili ste se jedno, 2-3 nedelje i zaista to vremena zajedno i sve je to, nije to baš tako bilo brzo kao što ovi pričaju. Pa da, nije, pa znam, nego dobro, to dosta... I ja kao, evo, jedan gledalac, mislim da sam ono zaista normalna iz jedne normalne prorodice. Da, popratite to kad je ko trepno, ne bi rekao. E, pa zato što imam ovaj Instagram grupe i oni to odmah nađu, znate, i onda oni naprave neki klip i onda oni sastave za klip. Da, i onda mi vidimo da je to tačno, da je to Dejan upamtio tačno vreme. Prema tome, evo, ja smatram da ne razumem potrebu. Eto, ja nisam neko ko ide, sedi, prvi put gledam reality, baš zbog ovo dvoje mladih ljudi. Mislim da su jedina svetla tačka realitija. To stojim iza toga i neću više pratiti u slučaju ako oni opet ne bi ušli. To stoji. Ugasila sam streamove, zadrugu i sve. Eto, toliko. Ne razumem potrebu... Ponovo ćete se vi pretplatiti od septembra. Molim? Kažem, ponovo ćete se vi pretplatiti od septembra. Ne, nažalost. Ne, oni ne ulaze. Hoćete da mi date broj pa da se čujemo od septembra? Evo vidite, i od sveg srca im želim da ostvare neke svoje ciljeve koje su hteli da ostvare što se tiče biznisa, nekih planova, da ostvare napolju i da više ne ulaze. Vidjet ćemo. Gospođo, još ste prava sredmica ili naturalizovana? Evo, ja sam inače iz Mačve, iz rezervata, prirodna bara Zasavica. A, vi ste iz Zasavice! Pa viš kako znam, pozdravite mog druga Simića puno. Pa znači, nije to, mi smo... A to kad ja odim sa mojim, onda ću pozdraviti. Nije to, niste Sremica. Mi smo dali Novi Beograd i Zemun Beogradu, kompozitor pa da političke zbog, a mi smo dobili taj deo Mačve.
Znate, mi smo to zamenili, mi smo dali. Početak Srednje Evrope je sve severno od toka Save i Dunava. Znači, Srednja Evropa bukvalno počinje u Kupinovu, jer mi smo najjužniji deo Vojvodine, i Zemun, Novi Beograd, to je Srednja Evropa, i mi smo to dali Beogradu, a dobili smo Zasavicu, tu i ovamo, ovo gde sam igrao fudbal, Noća i tako to, i neka, ja volim taj kraj, jako je lep kraj, i gospodin Simić je napravio jako lepo. Svako neka poseti Zasavicu, stvarno je prelepo. Evo da pitam gospođu, budući da ste iz Sremske Mitrovice, da li poznate Sanju Grujić? Nije Sremska Mitrovica, mače. Ja ne znam, imam neke prijatelje koji se prezivaju Grujiće, zaista ne znam Sanju, eto. Dobro. Ništa, pozdravite nam Sremsku Mitrovicu, uživajte. Evo ja bi da kažem Aleksandri par reči. Kažete, izvolite, da, ajde. Evo, hoću da je pitam, da li ona smatra da se u današnjem sistemu vrednosti ceni iskrenost i dobrota koju ona posjeduje? Eto, da li joj je nešto donela dobro, ta njena iskrenost, dobrota? E, ovo pitanje je interesantno. Koliko mi je donelo dobrog, toliko mi je donelo i lošeg. Da možda u nekim trenucima nisam bila iskrena, koliko sam bila, ne bih snosila posledice pojedinaca koji mi nabijaju na nos neke stvari koje su mi se desile u životu i koje sam svojevoljno naravno izabrala. A donelo mi je dobro što sam uz to videla da stvarno postoje i neki dobri ljudi, normalni ljudi koji me podržavaju i koji u suštini shvataju kroz šta sam prošla i koji me ne osuđuju. Ali u suštini, eto sada kada pogledam, više mi je donelo dobro nego loše. Dobro, ali eto, možeš malo to da koriguješ, znači zna se prema kome ćeš biti iskrena i tolerantna i da ne opraštaš nekim ljudima neke stvari. Mnoge stvari sam ja i opraštala i prelazila i driblali su me kako je ko hteo, što mi se dešava i sada, ali nebitno. Ali sve u svemu, čovjek se uči na greškama. Dobro, eto, i samo se o tebi čitaju stare novine, evo vidim i sada i tamo, eto, još jednom iznela si. Dejan ti je to rekao i ne znam samo početku. Evo, moram da vas pitam nešto. Kada govorite da se sada čitaju stare novine kada je Aleksandra u pitanju, mislite na to kopanje po prošlosti, šta je bilo u nekoj tamo zaduzi prethodnoj, šta je ona radila pre 5 godina ili s kim je bila itd. Na koji način, vi sada volite Aleksandru, volite Dejana, podržavate njihovu ljubav, što je, mislim, što je super i što je vaše pravo. Da li ste možda, vi lično, na drugačiji način gledali Aleksandru pre 2, pre 3 godine ili ste i tada prepoznali u njoj ono što prepoznajete i sada? Vidite, ja vam kažem, ja nisam pratila Zadrugu. Lepo sam vam rekla da je ovo prvi reality koji gleda. Nisam pratila ni Parove, ni te, ali sam pogledala neke videoklipove o Aleksandri. Eto, baš sam, ono, vratila sam se da pogledam čisto. I ništa loše nemam reći. Znate šta, ovo je 21. vek, omladina je takva i što kaže mlada devojka, mislim, šta se danas dešava u nekim klubom. Šta rade ljudi, meni šta rade, da, devojke, momci, mladi, mislim, sada su devojke gore nego muškarci. Ja moram to da kažem, i više piju i ponašaju se mnogo bahatije nego muškarci, tako da, eto, ja nemam ništa njaj da zamerim, zaista, niti prošlo. Hvala puno. Šta je sve ona podnala na svojim leđima, i u Zadruzi, i van Zadruge, i pre toga, zaista. Svako dobro je, želim. Hvala, Jovan. I njoj Dejanu, i eto, želim da istaknem da su jako skromni, to jako cenim kod njih. Svi pristojni i zanimljivi, i eto, želim im srećan put, da se lepo provedu, i eto, to je to. Hvala mnogo na uključenju. Svi vi koji želite da takođe postavite pitanje Aleksandri Nikolić i Mikiju Đuričiću, pozovite nas, broj telefona je ispisan u vrhu ekrana. Laku noć, zapravo nemojte još da spavate, gledajte za kraj. Ne, naravno, ja moram da spavam mužu kafu u 3 sata i nastavljam da gledam. Tako je, a posle narod pita jedan filmić, Batman, znate kakav, super, pa posle Novo jutro gledat ćete nas svi, vidimo se. Idemo na Twitter, Twitter ne spava nikad. Narod pita hashtag pa da čujemo šta kažu. Crnka kaže, Alex, šta god da si radila, a ostali zadrugari radili još odvratnije stvari, što je zaista nebitno. Imaš prava da budeš srećna sa kim god želiš, u ovom slučaju Dejana. Naravno. A kad to ne osjećaš, takođe imaš prava da odeš uz objašnjenje onome kome treba. Samo iskreno. Naravno. Tako, to si slažem. Evo slaže se isto potpunosti. Nešto normalno. Da, šta god da sam radila, imala sam pravo da radim šta god poželim, imam pravo da budem sa kim god poželim, imam pravo da radim šta god hoću sad ako želim. Da.
šta god da hoću mogu da uradim, to jeste istina. I gde sam srećna, tu ću biti. Kada ne budem srećna na nekom mjestu, skloniću se odatle. Kažem, sada sam srećna s Dejanom, nema potrebe da idem od njega. Ako bi se u nekom trenutku desilo da, ne znam, da se on i ja ne slažemo više, da se to ne poklapa, da gušimo jedno drugo, da ubijamo jedno drugo, naravno da bi se sklonili, ne bi na silu naravno ostala. I ne samo Aleks, svaka osoba na svetu ima pravo da bude s nekim i da ne bude. Da. A Žda iz kraja kaže, plavušica u pink pidžami će postati dama kad kupinovački zgubidan prestane da bude seoski siledžija. Pa ja nisam, slažem se to da... Te vređaju ovi komentari? Ne, ne, zato što jesam to pokazao u zadruzi. Neka malo neprijatno nešto pročitam, ali... Nisam bio u selu siledžija. Ispalo je to šta je ispalo u zadruzi. Čekaj, ima neke frke u Kupinovu? Malo na basketu i to, ali to sve drugarijski. God sam se potukao Kupinovu, pomirio sam se i drug. Dobro, ti poturaš kuma uvesto tebe. Kakav kum, kum moj, nije se u životu digao ruku, ni nekoga. Boga mi, svašta sam ja njemu učin. Hoću da kažem, ja jesam, ima pravo, ja nisam čovek koji sad, šta vi meni gled, ne. Ima pravo svako da kaže za mene to na osnovu onoga šta sam ja uradio, što s muškarcima, što ovako u realitiju. I to stoji. Ja nemam problem. Samo, da li ta osoba to govori da meni nabaci ti što pričaju? Miki opet kaže, ja ne mrzim nikoga. Ja imam svoje mišljenje da je nekada pogrešim, nekada ne. To što ljudi ne mogu da čuju istinu o nekome koga gotive ili vole, znaš, nema potrebe. Ja i da sam zgubidan, nisam nikome na teretu. Ovaj zgubidan je zaradio u životu dosta novca. Čuo sam oko pola miliona evra. Nebitno je sad to, je manje više. Ali hoću da kažem, ja i da sam zgubidan, nisam nikome ruku u džep stavio. Ja živim na foru, to je to, reality, ovo ono, zarađujem pare na to, to. Treba da radim ponovo kod Dobrivoja na Pjelani. Što bi kad ne moram? Mogu, primit će me čekaj Dobrivoje sutra, dobri smo dan danas. Treba da idem u šumu, to ne drva da idem. Čuo sam, pokrećeš neki biznis, šta ćeš raditi? Nije ni to bitno, neću više da malerišem. Kad pokrenem, zvaću vas. Ja stalno nešto najavim, pa ne bude. Ajde, kad bude, bude. Bić, zvaću. Kako će to biti? Zvaću. Bić na proleće, ako Bog da. Jo, ko će mene sve na proleće. Dobro, dobro, to je znaš ono kao na proleće. Janjušev Duks. Jedva čekam da se ova transformacija Aleks završi i da ona kao kreacija Dejana Dragojevića završi kao miks Dalile i Biljane Dragojević. O Bože, svašta. Jel misliš da, eto kao što pojedinci misle, da Dejan od tebe želi da napravi pa na neki način malo Biljanu Dragović, a na neki način pa malo i svoju bivšu, odnosno sadašnju ženu? Ma ne može on da napravi ništa od mene. Ja imam 24 godine, ja nisam dete, to ljudi moraju da shvate. Ja sam samostalna od svoje 18. godine. Sve što sam u životu uradila, uradila sam sama. Sve što sam napravila dobro ili loše, bilo je, znači, sve sam to sama radila. Niko mene ne usmerava, niti od mene šta pravi. Ja to ne razumem. Što se tiče nekih stvari, da pričam sa njim oko nekih odluka, što je normalno, kao što, na primjer, i ti pričaš sa svojom ženom oko nekih stvari, što je normalno. I normalno da imate zajednički planove. Niti on od mene može da napravi nekoga, niti on od mene želi da napravi nekoga. On se zaljubio u mene baš tako kakva jesam. Ja imam, ja ne kažem, ja nisam svetica, niti ja od sebe predstavljam. Normalno je da ispravljate šta smeta, jedno drugom to čini vezu. Niti ja sebe predstavljam nekom damom. Prvo, dama se ne postaje, da kažem to malo pre, dama se rađa. Jesi ti rođena dama? U kakvim god okolnostima da sam ja bila i kakvoj god histeriji da sam imala i ovo i ono, ja imam i tekako i kulturu, i manire, i ponašanje, i kažem i hvala, i izvinite kad pogrešim, i persiram, i tako dalje. Tako da... Slovenka to vas pitala. Da. Ono što želim da kažem jeste da Dejan od mene ne pravi ništa, apsolutno sve što radim, radim ja sama. Mnogo je tema za razgovor, nastavljamo odmah posle reklama, vi nas zovite, uključujemo se. Odmah posle kratke pauze budite u spinu. A zamisli ovo glava.